Četvrtak, dragi moji prijatelji, osvano lep dan, sunčan, vreta ne duva više. Gužva na putu. Imam slobodan dan. Nisam ga sam uzao, ali momentalno danas nema posla, nema robe za Nemačku. I onda koristim priliku da završavam druge posle. Idem za Braunau po rezervni deo za Renault Master, naručen još u ponedeljak. Jedan ventil za turboladu i onda posle podne kod kuće. Ima da se kosi trava, ima da se sređuje livada i dvorište, 32 ari, ima posla samo. A sutra već imam najavljeno da vozim. I petak. Petkom uvek je tesno do 12 sati. Većina firme rade do 12 sati, do podne, i posle je sve zatvoreno.